Vidite li šta rade? Pa da. Šta smeta, ja ne razumem. Ne znam, to je baš lepo ljudi uradili da bude za hladovinu za veke sad. Ne, ali ima neki koji kao kritikuju grad, nam ne valja, u stvari evo šta ne valja. Pa mi ne valjamo, grad je dobar. To su ljudi lepo uradili, kako treba da bude. I tamo iskrivljena onako drveće i ima još slomljena. Slomljena, ima i dole još niže. Da. Niže dole ima iskrivljena. Sramota. Ja jutro sam rano na posao išao ovom stranom dole. Aha. Kolovozom nisam vidio, kolega prošao pa mi sad mi je rekao. Ja sad idem da baš vidim. Sramota. Stvarno je sramota. Sramota.